da se vidimo. Dobrodošli ovde u Srbiju. Hvala se sve u cijezi, nasi Mislim, na žalost i na sreću, ali i na sreću. A evo, celo jutro smo na vezi za... Moramo da i mi da potpišemo taj spogod. Tamo je moja specijalna predstavnica, ambasadorka Teljabini. Ich bin wieder in meinem Kontakt. Um mein Name.